Kada je pre 10 godina Ljiljana Petrović, idejni pokretač uzgoja aromatičnog i lekovitog bilja u selu Tamjanica, započela sadnju prvih hektara lavande, smilja i kamilice, nije ni slutila da će njen poduhvat promeniti život mnogih porodica. Ubrzo su joj se pridružili mnogi meštani, ali i poslovni ljudi iz svih krajeva Srbije, te su se desetine hektara pod ovim mirisnim cvećem pretvorile u stotine, a sa tim se stvorila i potreba da se neko na plantažama brine o proizvodnji rasada. Upravo izgledi da će ovde naći stalan posao, u Južnu Srbiju su sa severa Vojvodine doveli mnogočlanu porodicu Kištorma, koja se u Tamjanici skućila i ovladala zahtevnim procesom proizvodnje novih sadnica. Godine su prolazile, od sedmoro dece koje je Judit Kištorma podizala ovde, na imanje ih je ostalo svega troje, a ostali su se poženili, poudavali i većinom rade u zapadnoj Evropi. Međutim, za riđokosog Balaža inostranstvo nije bilo najsrećnije opcije. Bio sam i ja i u Nemačku, Grčkoj, Sloveniji, Švajcarsko, više sam ja pa država i nigde nisam pronašao onaj mir, znači, prosto, kako sam i objasnio, obično kad sam dao otkaz, kažem gazdi, ne mogu prodati dušu za pare. Znači, prosto, ljubav je nešto drugo. Ne mogu, prosto, ne znam kako da objasnim to, ali prosto nekako nije to taj život kao što bi ja volao. Ovde, iako više trebam da radim i ako sam puno umorniji uveče, za manje novca, opet sam nekako srećniji. Budući da sreću nije pronašao u najbogatijim zemljama Evrope, valjalo je Balažu smisliti od čega će da živi ovde, gde je život bar za njega najkomotniji i najispunjeniji. Zbog brojnih neiskorišćenih resursa u okolini Tamjanice, izbor je pao na kozarstvo. Imamo puno neobradljivih i, kako bi rekao, neupotrebljivih parcela, njiva, pašnjaka. Što je jedino za koze pogodno, jer one više brste nego što pasu. Znači, i pored toga što one pasu, ipak je to neprskano, tretirano. Znači, evo, majčina dušica raste svuda. Prirodno je, čisto, zdrava hrana. To nam je osnovni cilj. Pa sada trenutno ima nekih 46-47 grla koza i 3 ovaca. To je počelo prošli jesen, znači tada smo digli ovaj objekat. Kupili te koze, malo bili nepripremljeni hranom, znači kupovina hrane preko zime. Malo smo tu teže pregurali, ali uspeli smo. I sad, znači, dolazi proleće, u stvari sad već leto. I guramo polako, ispaša, malo spremamo hranu i tako. Ovde nema gotovo nikakvih zagađivača. Poljoprivrednici pesticide skoro i ne koriste, te Balaževe koze pasu i brste na netaknutim livadama punim lekovitog bilja. Od njihovog mleka njegova mama Judit pravi odlične bele sireve i jednu posebnu vrstu polutrajnog sušenog sira u stilu italijanskog pekorina koji je izuzetno tražen. Zbog toga ovaj riđokosi kozar planira da poveća svoje stado. Najzanimljivije je sir da pravimo. To sad rad, u principu nešto sa lekovitim biljem, dimljeni sir, kačkavalj neki, znači nešto u tom smislu. A što tiče proširavanja, do 100 grla razmišljam, znači onda ću vidjeti da li se isplati ili ne, znači kad vidim, ako se isplati možda ću i više, ali za sad do 100 grla da povećam. Netaknuta priroda u kojoj živi porodica Kištorma mnogo pruža, ali treba reći da nije uvek sve med i mleko. Iako žive usred sela, a ne u nekoj divljini, vrlo često Balaž ustaje noću i pali vatre oko tora. Imamo šakale, nam dolaze, šakal je čudno stvorenje, znači jako se brzo razmnožavaju, a ne plaše se. Lukavi su i dešava se, nam priđu skroz do objekta. Za sad nemamo nekih većih kerova, oni sad rastu, jel? Do tada moram, znači, kako znam, dešava se noći do 11 sati, u 12 kad ih čujem, gomilu grana zapalim, prosto ih plamen uplaši, one se sklone, znači, to traje tako, bez obzira što nije zima. Obično zimi više dolaze ka selu, ali sad su i leti ovdje. Za Balaža Kištormu lutanje po svetu nije bilo puko gubljenje vremena, jer je po bogatim zemljama video kako na selu i od turizma može da se zaradi, a bonus je i prodaja sopstvenih proizvoda na kućnom pragu. Budući da njegovo selo zbog prelepih predela pod aromatičnim biljem postaje sve interesantnije gostima iz cele Srbije,
pa iz drugih zemalja, ovaj preduzimljivi momak planira da novim sadržajima privuče deo te posete i na svoje imanje, koje je već, zahvaljujući smislu za lepo njegove majke, pretvoreno u pravu cvetnu oazu. Ljudi ulažu ovde što se tiče i objekta što se prave i reklama puno. Moj cilj je, znači, kroz neko skorije vreme, ja se nadam, povećati malo više objekte tu da imam, sve onako u etnom stilu. Znači, malo kozica, malo ovaca, mislim više kozica zbog sira, jel, ali tu da ubacim par ovčica, par ovih poni konjića, ukrasne neke životinje još, da tu mogu i deca da dođu da vide kako to izgleda, šta je to, da jahaju konja i te stvari. Prosto da bude i edukativno, a i samim tim činjenica, kada dolaze deca, dolaze sa roditeljima, mogu i da prodam svoj proizvod i da se to lepo pročuje, da bude zdrava jedna priča, znači. U svojim planovima Balaž već ima pomoć države. Dobio je povraćaj sredstava pri kupovini stada, a od druge godine će dobijati subvencije po umatičenom grlu. Nažalost, ne može da ostvari prava na podsticaje po hektaru i za gorivo, zato što uglavnom obrađuje njive koje su u zakupu, a zbog neraščišćenih imovinskih odnosa u tom kraju, na svaku parcelu je uknjiženo po više vlasnika. Primera radi, jedna od njive na kojoj kištorme uzgajaju stočnu hranu ima 60 ari i 9 vlasnika, a Balaž ima ugovor o zakupu sa samo jednim od njih. Ako posao sa sirom dobro krene, ovaj momak bi voleo da konkuriši za pomoć kod podizanja mini mlekare, ali smatra da u taj poduhvat ne bi valjalo da se upušta sam. Razmišljam, ali ipak za sad još ne bih. Ipak je ovo 50 grla, znači to je još ipak malo za neku mlekaru. Ako bi malo u selu još neko ko bi se bavio sa tim malo ozbiljnije, znači da ima u selu minimum je 200 grla, znači što koza, ovaca, krava, onda bi imalo perspektive u tome da se udružimo i onda da radimo nešto na samom brendu, znači Tamjanica, to može biti jako lepo, znači lekovito bilje, plantaže, pored svega toga možemo i zdravu hranu, zdravi sir, zdravo meso da brendiramo. Mislim, to je meni neka ideja, ali iskreno nemamo sa kim ovde to da uradimo. Iako je ova biznis priča tek na početku, valjalo bi reći da odlični kozi i sirevi iz Tamjanice već stižu do kupaca u celoj Srbiji. Nisu to velike količine, ali i najduža putovanja počinju samo jednim korakom.